Iako je za nas težak period, period pandemije, rijetko čujemo lijepe vijesti. Ali u svemu treba uvijek ostati pozitivan. Nekada dozu smijeha i dobrog raspoloženja potražimo u serijama ili filmovima, ali jedan od najboljih načina za uživanje i zabavu jeste stand-up komedija. U nastavku jutra razgovarat ćemo sa jednim od najaktuelnijih stand-up komičara, koji je ujedno i tekstopisac, reditelj, ali i glumac. Semir Gicić otkrio je sorte ljudi u svojoj beskonceptualnoj stand-up komediji. Semire, dobro jutro i hvala što si došao u naše sunčano jutro. Hvala vama na poziv vašem uredniku, vašoj televiziji, vama. I drago mi što sam u Sarajevu i što sam u vašem programu. Sad, što je ovako rano, mi nije drago, ali jeste mi drago, puno mi je srce. Nemamo priliku često čuti da se neko odlučio za stand-up komediju. Kako si se ti odlučio za taj životni poziv, možemo zaista tako reći? Pa ja sam glumac, završio sam glumu davno, pa sam se bavio, pošto sam prepoznao kod sebe talenta za pisanje, dramski pisac, moja profesorka je to otkrila još kad sam imao 19 godina i počeo sam sa prodajom svojih tekstova po pozorištima. Onda sam neke i režirao i da ne bi sad ja bio i glumac, ja sam se zvezao da sam beskonceptualni umetnik. Da bi na kraju se prihvatio i stand-upa, jel? Obično se glumci ne prihvataju stand-upa, glumci rade monodrame, monokomedije. I ovo je jedna vrsta monokomedije. Nije nazivamo, sam naslov je beskompromisni stand-up, kao nastavak beskonceptualno. Sad ovo za ujutru kad izgovaramo ove termine, ja mislim da je to stvarno katastrofa, ali stand-up je nešto što sam odlučio da uradim, eto, samo da izađem sam na tržište, sam na scenu i da vidim koliko publika, kolikakav je odziv publike i koliko publika voli to što radi. A šta je ono što si ti želio predstaviti svojim stand-upom? To je vjerovatno određeni kritički osvrt na dešavanje u društvu. Meni je prvo i bio izazov da napravim stand-up, iskreno, da ne pravim kompromis sa publikom, kompromis sa koketiranjem, podilaženjem za prodaju karata. Znači, ja ne garantujem smijeh, ne obećavam dobar provod, ne obećavam smijeh do suza, ne pričam viceve, nemam psovke, nemam priču o muško-ženskim odnosima, nemam politiku. I onda, kad sam sve to sklonio, rekao sam, čekaj, sad o čemu ja da šta ću ja da ponudim, šta ću da pričam. I onda sam se bavio običnim ljudima, nama, običnim ljudima. Na običnim ljudima, dakle, jedna psihološka analiza sorti ljudi i obične situacije iz detinjstva, da se setimo detinjstva, šta smo radili u detinjstvu, zašto smo bili kreativni kao klinci, danas nismo, šta smo mi to radili da bi našli zabavu, da našli klinci imaju mobilne telefone, mi nismo imali, a šta smo to morali da radimo da bi nama život bio zanimljiv kao klincu. A onda danas, koliko smo pogubljeni, uglavnom pričam koliko smo mi ljudi pogubljeni, koliko ne znamo gdje smo pošli, kud smo krenuli. I to je ono čime se ja bavim. Nama, običnim ljudima, dakle, ljudima koji su neki srednji sloj, koji, nažalost, izumire, a koji plaćaju račune, pošteno rade, sekiraju se u saobraćaju, oko parkinga, u pošti, a opet, s druge strane, koriste mozak. Dakle, nisu glupi i ne možeš njima da manipulišeš na taj način, da im prodaš svašta, da im prodaš neki jeftin humor. To je moja ciljna grupa i drago mi je što, evo, širom Jugoslavije i u dijaspori, sve veći odziv. To je mene raduje jako. A kako je izgledao prvi nastup? Pa prvi nastup je bio, pošto sam ja imao oko 2 sata materijala, ja sam vremenom to obrušio, nešto sam bacivo, nešto sam izbacivo, taj prvi nastup je bio prije 2 godine beskonceptualni stand-up u Beogradu je bila premijera. I to je, ljudi su fantastično reagovali. Ja sam taj stand-up snimio i ponekad iz tog stand-upa izbacim klipove. Umeđu vremenu izašao i drugi, ovaj beskompromisni. I 6. marta je bila premijera i evo od 6. marta do danas i u maju, junu, ja mislim da će biti prvih 50 igranja. Mislim 50 igranja u pozorištima uglavnom. Kako ljudi reaguju kada kažeš ja sam stand-up komičar? Da li je to prihvaćeno na Balkanu? Pa reću nešto, stand-up, naravno kao grana u Americi davno popularna, u svijetu također. Međutim, kod nas ima jedna vrsta predrasude da stand-up je neka jeftina vrsta humora, jeftina vrsta, a nije, po mom mišljenju i nije. Ima jeftinih izvođača, da kažem jeftinih u smislu performans je jeftin. Ali opet svaka čast svakom, kogod radi pošteno, ima publiku, ja poštujem, naravno. S druge strane, ja kao glumac
Često imam i kritike od mojih kolega glumaca, što si se uhvatio stand-upa, to nije, to ti treba. Ja kažem, ja poštujem stand-upera svakog zato što on sam izađe na scenu i koliko ljudi dođe, znači toliko cijeni njegov rad u tom gradu, navedeno mesto. A glumci se često kriju iza popularnosti kolege. Dakle, igra predstavu i kaže, ja na mojim predstavama puno. Pa nije zbog tebe, nego zbog kolege, jer ti kolega snima filmove ili serije. Jel, realno pričamo. S druge strane, neki kažu, ja ovi rade tezgare ovamo, a ja igram u nacionalnom teatru ili u nekom. Pa, ajde da vidimo ko te zaposlio tu. Ajde vidimo jesi ti stvarno svojim kvalitetom došao ili... Znači, nemoj se krit, nego izađi, gdje god, na poljanu, u kafić, u pozorište, iznajmi, izađi i sam ćeš da vidiš koliko te ljudi poštuju i koliko vole tvoje rade, koliko su zainteresovani. A koliko je teško održati komunikaciju sa publikom kada izađeš sam na scenu i predstavljaš nešto što si ti pripremio? Stresno je, stresno je. Reći ću, imaju dvije neke tačke polazišta. Prva je, ako je izvođač poznat, ako ga znaju sa televizije, poput, ne znam, Gagi Jovanovića, Andrija Miloševića ili, ne znam, Laneta Gutovića, rahmetli pokojnog, ljudi već znaju njihov rad i već ih ono, vole od detinjstva i gledaju i onda oni kad izađu, već su, publika je već kupljena. Jel? Već se ti smiješ i da ništa nisu radili. Zbog nekog ratinga. Nekog ratinga, pa prosto ti imaš neku emociju prema liku i delu te persone i jednostavno to je subjedna tačka polazišta. Druga tačka polazišta je da ljudi su čuli za tebe, nešto znaju ili ne znaju ili te ne znaju uopšte pa dođu. I jednostavno, kako sad pridobiti njihovu pažnju? Ok, ja kažem, ja ne pravim kompromis, ne podilazim, ja pričam svoju priču i nikad mi nije bio toliko cilj da nasmijem koliko da želim da posle... Ja to se zezam, ja kažem da publika posle moje predstave ne umije vrata da potrefi kad treba da izađe. Zašto? Zato što otvaram neka pitanja koja su ljudska, normalna. Zašto nas neki prave budalama, zašto se manipuliše nama i tako dalje. Dakle, jedna misija, a opet je, ljudi se smiju, naravno, i puno je smijeha, ali nije to što garantuje. Tako da, negde je važno da ja idem, pošto ja nisam poznato televizijsko lice, ja igram u nekim serijama i to u Srbiji, ali nisam niti imam vremena da snimam, pravo da vam kažem, jer dosta i nastupam. Ja imam potrebu da uvedem i da prvo publika upozna i moj akcenat, pošto sam ja Pazarac rodom. I to im je vjerovatno jako interesantno. Jako interesantno, jer niko to nije radio. Mi nismo imali Pazarce, ja ne znam u bosanskoj kinematografiji da li su se Pazarci Sandžaklija pojavljivali. Kao sa akcentom pazarskim. Ali vidim da je ljudima to interesantno. Juče na Baš Čarši baš čujemo, Đesi Crnogorac. Ljudima je slično, naravno. Ljudima je naravno slično. Tako da... Eto, to je ono što ti treba jedno 5-7 minuta da publiku uvedeš u svoju neku boju, u svoju energiju i onda naravno do kraja oni vide da ti to radiš iskreno, da ti iskreno ih nasmiješ i podsjetiš na detinjstvo i vratiš. Neki čak i plaču na mom stand-upu jer ih vratim u neke doba. Ima i suza i radosnica i tuge. Bude, pogotovo priča neka o majkama koja ima 15 minuta u programu. A to je naravno sve smiješno i desetito, prosto neko ko možda nema roditelja ili tako dalje, to shvati naravno emotivno, ali negativno da mi kaže joj rasplakao si me, nego hvala ti što si me vratio u detinjstvo i hvala ti što si me podsjetio na neke divne momente. A možemo li mi čuti jedan isječak, jedan skeč? Pa, evo, znate šta, pa može, reću vam, sad iz ne znam koje rubrike, šta bi, pošto kod mene su, nema nekakav skečeva, nego su teme duže. I zahtijevaju više vremena. Zahtijevaju više vremena. Možda bih, pa evo, možda, evo nešto nekod voditelja što meni jako bude interesantno. Ja u stand-upu govorim često o moranju. Nama su društvo na metlu da im stalno govorimo da nešto moramo. Moraš da platiš struju, moraš da se parkiraš tu, moraš da odeš tamo, moraš u školu, moraš da jedeš, moraš da piješ. Ja sam govorim da ljudi ništa ne moraju. Apsolutno. Čim kažeš moraš, ti si non-stop napet, non-stop si u stresu. I kad mi neki kaže da nešto moram, ja automatski dobijem inspiraciju da mu pokažem kako baš nešto ni ne moram. Čim mi kažeš moraš, meni inat proradi, a kad mi inat proradi, pamet mi ne radi. Ne moraš ništa. Ništa. Kažeš moraš platiti struju, valjda bi trebalo da budeš srećan što treba da platiš struju. Kažeš ne perem na ruke, ne palim se, znači
super, imam struju, idem da pevam dok plaćam račun, jer da nemam probi na ruke, palio bi svijeću i tako da. E šta mi je moranje? Moranje od starih osoba isto stalo, moraš ovo, moraš ono da radiš, moraš da sediš kući kad opereš, otkrenut ću ti se usta nakriva ako ne opere, ako opereš kao što zađeš u ulicu, moraš da sediš 5-6 sati. Ali, na primjer, kod voditelja, ne znam da li ko slučaj i kod vas, zašto sam predstavio da gledam televiziju, kad voditeljka ili voditelj odjavljuju program i kaže hvala vam na pažnji, ostanite uz naš program. Je li to praksa da se... Ja svaki put kažem zašto meni naređuju da ja moram sad da ostajem? Ja sam gledao vas, gledao sam tebe i to je to, doviđenje, idem dalje. Hoću nešto, kaže ne, ostanite uz naš program. Ja kako si ti meni da naređuješ, imam poslove. To je nešto što me uvijek nerviralo. I onda se nisam predstavio da gledam televiziju. Semire, evo, ja ću vam sada dati priliku da mi zajedno odjavimo ovaj naš jutarnji program. Hvala vam što ste došli, što ste nam zaista uljepšali ovo naše jutro. Hvala vama na pozivu.